sledeći gost jako voli tehniku i jako se dobro snalazi i kada je muzika u pitanju i kada je tehnika u pitanju. I zato sam ja pokušala šta ću da dobijem kada ukucam njegovo ime i prezime u Google. I kad upišete Miroljub Brzaković Brzi, dobijete da je bio velika zvezda 90-ih, dobijete da je njegov zaštitni znak kačket, da ga u poslednje vreme nema toliko u medijima, ali mi smo rešili tu nepravdu da ispravimo i da ga dovedemo ovde u goste u Grand Magazine, da malo popričamo gde i šta radi, jer znam da je i tekako vredan i poslednjih godina. Dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Dobrodošli, ja sam malo pogledala da li je kačket tu, jer nisam uopšte registrovala, to mi nekako ide uz opus i uz ličnost. Da nisam, malo čas dok smo pričali, nisam obratila pažnju. Hvala vam na pozivu. Vi znate da ste i meni sve drage od onog našeg druženja u koktelu novogodišnjem, ono fantastično, sve ste mile i... Druženje zvano Čamorovi anđeli. Da. Morali bi da ponovimo uskoro. Apelujemo na urednika da ponovimo to druženje, bilo nam je mnogo lepo. Jest, prelepo. Zašto ne bismo i ponovo? E pa sad, ajmo da krenemo od aktuelnosti. Ja sam rekla šta je bilo 90-ih, o tome ćemo kasnije. Ali ajde da krenemo od toga da ja znam da si ti jako vredan i da u poslednje vreme stvaraš muziku. Da pišeš i tekst i muziku i aranžiraš. I tako je došli do saradnje sa jednim mladim momkom. Kaže mi, kakva je situacija, je li ima tu posla i kako to ide? Pa ja sam se negde orijentisan o tom, a da nisam odustao što se tiče tog pevačkog dela. I kod vas sam imao premijeru pre dve godine, Korak mi jedan fali, u pripremi i nova pesma, naravno. Ali pošto sam ono dosta bio kreativan, dosta pesama sam uradio i rešio sam na neki način malo to da kažem da pustim. Jer ako pesma ne zaživi, ako ona ostaje, ako niko ne čuje... Kako ostanu si ocjeni, što se nije ni dogodilo. I to se s vremena na vreme dogodi. Negde prošla godina mi je onako počela mnogo lepo. Ne znam koliko znaju vaši gledalci, radio sam jedan pravi narodnjak na tekst Vesne Petković, Dragane Mirković. Pesma se zove Ti u meni imaš prijatelje. Ono što je interesantna priča, anegdota, koliko je narod negde željan prave narodne, ja kažem narodnjaka, jako je sve, sva vrsta muzike je za narod. U jednom trenutku su me kontaktirali ljudi na Facebooku iz Bijeljine i kažu da je, pošto tamo redovno ima svaki dan, bira se hit dana, ne znam, hit nedelje, možda zamisliš u konkurenciji, rekao sam da je bio Čola sa novom pesmom, Ceca, ne znam ko sve, ona je uspela da ih pobije na nadjača sa glasovima sa narodnjakom. Znači, dvojka u njenom nekom stilu. Mislim, meni srce ona bila puno. Pa kako da ne? Da, tako da, posle toga, imao sam neke kontakte s nekim kolegama, ali uvek ono bude, ja ponudim, meni nije problem, ja nemam taj problem da ponudim pesmu, ali uvek bude, nije kome nuđeno, nego kome suđeno. Tako je bilo i sa ovim čovekom. Srećan sam da mi ga je Bog poslao, Dario Botić. Ono što je interesantno iz Hrvatske. Ja nikad, evo interesantno, za vreme stare Jugije, nisam bio u Hrvatskoj. Nikada? Nikada. Ja sam mislila da si obišao bukvalno celu zemaljsku. Ne, nisam. Možda neke druge destinacije, dalekom šiluke ostao. Da. Ali eto nove saradnje. Bog mi je poslao njega, interesantna je priča. On je postavio sa bendom s kojim je tada radio, ovaj najstariji bend u Zadru, moju pesmu u njegovom izveđenju Podigla me iz pepela. Pošto je meni kanal monetizovan, ja sam to prijavio, to sve funkcionira. Aha, upoznali ste se preko YouTube organa reda. Pa da, mislim, čovjek mi se fino javi kulturno za razliku od većine ljudi tamo. Kaže, Brzi, ja se izvinjam, mi nismo znali da je to vaša pesma. Zato što ljudi zaista ne znaju. Moguće. Ali muzičar je u pitanju, nije... Ne, pa nema veze. Pa da, eto, nije čuo. Nema veze. Ne znaju ljudi, jer nije... Ne znam, to se desilo tad kad se desilo kolega koji mi želim da spominjem. Znači, YouTube connecting people. Neki je živ i zdrav koji je to presnimio. Tako mi je rekao, nama to znači za pirove, za svadbe. Ako nije problem da vi povučete, naravno, na lepu reč, ja sam odgovorio lepom reči, povukao sam i tako je krenulo naše druženje preko Facebooka, ovo ono, i prošle godine ja sam poslao neke pesme i samo mi je rekao, kaže, Brzi, ja ću ovu pesmu da snimim. Pesma se zove Da mi je do tebe. Juče je premijerno stavljena na YouTube kanal. Na YouTube. Nemam reći. Kako su komentari? Komentari su fantastični. Pretpostavljam da si se čuo sa njim. Jesam, on je... Pretpostavljam da je u Zadru, pa mi ovde nemamo takav feedback, ali pretpostavljam da si ti čuo. Ja ga razumem jer sam ja sve to prošao. Mene već zove mentor, ti si moj mentor. Dobro, ali za vas je velika karijera prosto i... Jeste. Kompozitorska i vokalna i u svakom mogućem smislu. Ali viš koliko je ta ljudskost važna u tom trenutku da je neko drugi rekao, ma ne interesuje me, šta me briga, zašto ti treba, ne dam ti moju pesmu. Naravno, ceo Zadar je okolina sad zna ko peva tu pesmu i ko je autor.
kompozicija. Ali ono što je interesantno, čućete tu pesmu, daće Bog da će on doći kod vas. Ja smem sad ruku da stavim ovde, da se kladimo u koje god pare hoćete, da će taj čovjek biti u narednih godina i što kaže, da će trajati i da će biti jedan od najvećih vokala na ovim prostorima. On je nešto, u zadnjih 20-25 godina, ja sve pratim ovo što se dešava i ove mlade ljude, mislim da se nije pojavio takav vokal. Nešto, da, nešto između, ako bih rekao, između Željka, Bebeka i Tife. Interesantna je priča kad sam ga producirao pevanje, pre nego što, i tu sam negde sazdravao i ponosio se time. Prvi put sam zaista neko producirao srca i čak sam ja učestvovao u aranžmanu, radio sam aranžman. On je meni ispričao pre dolaska ovamo, on je došao, prvi put je došao u Beograd 26. decembra sa njegovim drugarom iz benda Donatom, da. Ovde su se lepo proveli, ja sam ih vodio na neke naše specijalitete, da. I rekao mi pre nego što je došao ovamo, kaže, brzi pevao sam svojoj majici, pošto ima tešku zaista priču. On je, da kažem, ne volim taj izraz, ružna reč, izbeglica, inače, iz Zenice, on kaže da je Pasanac, a draga mu je iz Zadra. Znači, ja kažem, ti si sad Dalmatinac, nisi više Pasanac. Gdje se oženiš, da ti je. Tamo si, dakle, ti je žena. Da, on je meni rekao, kaže, evo, na Viber se čujemo redano, kaže, sad sam pustio moje majici, kaže, krenulo se suze i otišla je u toalet. I kad je došao da peva, evo, ježim se kad to pričam, kad je krenuo da peva, strofe sve okej, i onda sam razmišljao, pošto je poenta negde u refrenu, a negde je moja lična, da kažem, priča. Ja se teško odvajem od tih nekih baš ličnih, ali negde sam osetio da on može da donese tu moju emociju. Ja sam mu rekao, on je izašao, rekao, znaš šta, Dario? Hajde sad, kad budeš pevao refren, peva je svojoj majici. Možda je malo kvarno, ako mogu tako da kažem. Pa dobro, mora nekome da se obraća, mislim, nije to... On je ušao u studio i kad je krenuo da peva refren, Tonac, njegov studio, Dragan Stupac, samo je rekao, meni samo suze što nisu krenuli. On je izašao, znači na prvu je taj koji je zahtevan refren, i to mi se nije desilo do sad. Jedno mi se desilo sa mojom pesmom, hvala Bogu, dobro sam, ta neka situacija. Izašao je i kaže, ljudi, ja plačem. I vidiš čoveka koji je krupan, kojeg ima, idemo suze. Bavi se borilačkim sportovima, koliko smo čuli, a nežna duša. Tako da mi je to najlepši i lepo mi je krenula taj kraj godine i evo sad kreće dalje. Ozbiljno se radi, ima tim koji radi, koji će mu raditi marketing na čelu sa jednom divnom damom, Lana Božović se zove, iz Zagreba, tako da čekamo sad ono. A kažemo nešto iz vaše radionice sa vašim vokalom da čujemo? Što tiče mene, ja bih negdje trebao tamo do kraja februara. Znači, pesma gotova. Koliko se ja ovako malo razumem, pesma gotova. Izabro sam, malo mi je teško. To je, ja tamo da kažem, šta mu teško on? Radi muziku, radi tekst, radi aranžman. Sam svoj majstor, samo da se smiluje da to objavi. Pa da, ali opet, znaš, ono, ja negde funkcionišem tako, čekam taj neki signal od... Evo, danas je taj signal trostruka, kako smo rekli, plavi mesec, pomračenje meseca i šta beš? I super mesec. I dešava i noćas, znači, ja sam bio svedok toga, jer verujem u to i bavio sam negdje tim u jednom trenutku. Dešavaju se, možda se dogodi čarolija, neka velika magija, zaista. Na prelazu i 31. Na prvi. Znači noćas da čekamo magiju. Da, da, da. A nije bilo noćas. A šta treba mi da radimo? Ništa, da izađete na terasu kao što ja izađem. Ja sam izašao, to je moj neki ritual i za Božić. Bude smješno, znaš, ono, meni je, ranije sam uzao pa sam... Pa dobro, kako na bogojavljanje ljudi izađu pa saopšte šta imaju? Neku želju, što kaže, poželiš se. Ili ima određeno vreme kada treba da se izađe ili... Ne, predveče. Najlepše je u ponoć. E, to sam tela da pitam, ako je između 31. i 1. onda je to posle ponoć. Da. Pa dobro, nek bude u ponoć. Znači, sve koji ne mogu da izdrže, neka navio sat u ponoć, dok se malo rastane, protrljaju opice. To ćemo biti mi, pošto noćas nismo lepo spavali, da li zbog ovog meseca, pa malo čas smo baš pričali o tome. Kao mačka, znači ono, spavaš, sve čuješ, pravi se, radi se neka nova zgrada. Ja sam mislila se kaže kao zec, ali nisam znala. Svaki udarac čekićemo, čujem kad majstor udari, znači baš ga čujemo. E sad, kad smo pomenuli pesme na kojima ti radiš, mi smo pre dve godine imali premijeru tvoje pesme, Jedan nam korak fali, ja znam u kojim okolnostima je ona nastala i kome je bila posvećena tada. I ono što si rekao, kod tebe su sve te pesme jako lične. Da. Pa ajmo sad da poslušamo pa da nastavimo razgovor. Ajde, može. Može.
noći zbog mene, znam do jutra nisi zaspala. Padala je u tvom srcu, kiša tuge nije prestala. A dušmani ne znaju koliko mi noćas trebaju. Oko vrata ruke tvoje, da ti kažem sunce moje, daj pozovi me. A korak nam jedan fali, veliki ja tako mali. Posle ove male svađe, neko pravu reč da nađe. Se javljaš, nit mi dolaziš. Ponosne da da te molim, ružne reči da mi oprostiš. A dušmani ne znaju koliko mi noćas trebaju. Oko vrata ruke tvoje, da ti kažem moje, daj pozovi me. A korak nam jedan fali, veliki ja tako mali. Posle ove male svađe, neko pravu reč da nađe. Ćutim ja, a ćutiš ti, tišinu niko ne voli. A korak nam jedan fali, veliki ja tako mali. Da se pređe preko mosta do najdražeg srcu gosta. Ćutim ja, a ćutiš ti, a tišinu niko ne voli. E sad, ono što mene zanima kada nam brzi u gostima, kada ćemo mi moći da vidimo nešto što je iz vaše radionice, sa vašim potpisom, sve autorskog, znači, delo, ali da vi pevate, ne vaši učenici? Pa ja kažem, očekujem to negde. Rekao sam i krajem februara, nego prosto šta to sad mora kosmički da se poklopi, ono što smo rekli malo čas. Kakva to pesma treba da bude? Pa, jer su vaše pesme poznate kao jako emotivne, da. Svaka ima svoju priču. Pa znaš kako, koliko je dobro što ne zavisiš od drugih autora, što... Toliko što, ne valja, znam ja. Toliko negdje imaš, imam borbu, trebam da prelomim između dve, tri pesme koje ću. Zato što znam kad se... Sveo sam na dve. Da, dobro, da, to je već... Sveo sam na dve. To je već veliki uspeh. Jer slušam i šta ljudi traže. Ljudi negdje traže, znaš, imam borbu sad da nastavim tim putem koji sam išao, sve sam to ja. Kao da bude u tvom fazonu. Oni znaju već, ta publika koja je mene slušala, koja me pratila. I sad, da li da nastavim tako ili da napravim neki mali eksperiment, ali ne ove, kako ovi klinci kažu, moderno. Mm-hmm. Znaš, kao moderno. Ja sam objašnjavao to i kad se sretnem sa tim mladim ljudima, jave se u šali, kažem, ja sam čika brzi, ja sam čika brzi, meni to prije. I ja im kažem, rekao, samo da vam kažem, čika brzi.
moderna pesma je ona koja se sluša danas, za godinu dana, za pet godina, za dva dana. A ne ono moderna kako je upakovana. Moderna pesma je zapravo evergreen. Tačno. Da. Nema veze sa ritmom, nema veze sa trajanjem. A ono što je najvažnije je da bude iskrena, da ima tu emociju. Uh-huh. Meni, hvala Bogu, toga ne fali. Sad imam borbu između neke dve pesme. Sad... A nećeš da ih pustiš istovremeno? Da ne bi gušile jedno drugo, pretpostavljam. Jer ja znam da si ti se dosta obučio i kada je YouTube i kada je sve drugo u pitanju. Ono što je meni super, to što si ti i ove stare pesme prilagodio novim uređajima. Da. Nije više mono, nego da, stereo. Objasnimo ne to probije što, levi zvučnik, što bi rekao klinci napišu ispod. A ubi me levi zvučnik. Ubi me. I ja pratim sve komentare njihove. Naravno, ne mogu svi da budu pozitivni i poštujem i jasne, druge. Da. I ovaj, baš na pesmi podigla mi iz pepela to, tim pesmama iz 93. godine. Ali ja sam pokušao njima da objasnim. Rekao, deco, tad su se puštali mono snimci. Tad je bio treći kanal RTS-a. Nije bilo stereo. Bilo su tri kanala. Tačno. Uglavnom ja, pošto volim tu finu tehniku, već kako ste već najavile to, ja sam se tamo bakćao nekim programima i našao sam neki program ovo ono, pa sam ja to isterao i onda sam, znači, sad je stereo i evo snimke koje sam donio gore u vašu montažu. Isto su stereo. Da, stereo snimci. Znači sad više, slobodno sad su sve čutali. Da, nema više ono kao ubi me levo. Znaš, tako da... Dobra, koliko je potrebno da jedan kompozitor bude inovativan i da se u sve meša, da zna znači i taj tehnički deo, da zna i taj umetnički deo. Da li je to oduzimanje vremena od onog kreativnog dela ili je to poželjno danas? Postavila si pravo pitanje. Jer mnogo je lakše kada imaš jednog za ovo, drugog za ono, čitav tim. Ja sam čovek koji znam dosta toga, ali ne mislim da sve znam i volim kad se upletu energije. Kad je više tu ljudi, ti daš neku ideju, ja ću da prepoznam tu ideju. Ovo je super, zašto ne bih uzeo to? Međutim, evo prvi put sam se pojavljen kao aranžer kod Darija. Ja volim da se igram inače u osnovi, treba život shvatiti kao igru. I ponosim se time kako sam tu viziju koju sam ja imao, po prvi put viziju koju sam ja imao, ja sam isterao. I tako je rađao. Doveo sam gitaristu kojeg sam ja hteo da mi svira gitare, Peru Trumbetaša. Doveo sam vokal... No, znamo Peru. Da, mi smo to imi predstavili. Vokal koji, ja sam rekao, Ivana Ćosić, ti ćeš meni pevati sve što ja budem radio, ti ćeš mi pevati. Ikada. Znači, toliko duše, znači... kažem, evo sad sam ušao i to, bežao sam od toga. Stalno sam bežao, neki drugari moji su mi rekao, pa nemoj, kaže, mnogo lepše kad možeš kući da postaviš sve, pa ono. Pa rekao, da, ali volim da čujem ideje i ovih drugih ljudi. Timski rad. I negde, eto... Namestilo se tako da budeš sam svoj majstor. Da, namestilo se to i neki su mi planovi da do kraja godine napravim neku varijantu, neki svoj. E sad, kućni studio i tako. Znaš šta me zanima, koliko su kolegi generalno skeptične kada treba da uzmu pesme od nekoga koga poznaju kao kolegu, kao pevača, a on počne da se bavi autorskim radom? A, pa... ima tu, znaš, ono... Svega i svačega. Ima svega i svačega. Pa ja to znam ovako, znaš. Ja sam pomalo radio za druge, za moje kolege. I nisam se puno trošio, ali sve te pesme koje sam radio, ne znam, i Dragan, i Diri, i Viki Miljković, ono, i danas se slušaju. Muzika je, ja sam ga nazvao Boži govor, nešto najlepše što Bog može da ti da. Znaš, imaš ti drvoseča umetnika. Naravno, svako svojim oruđem radi. Kod muzike već ne možeš, pesme nisu, znaš, ono kako kažem, cepanice pa seci. Trupci. Ne, to mora da se dogodi. Ja tako radim i tu se neće promeniti. E sad je stvar na kolegama da će prepoznati. Ono što negde po meni nije lepo, ako ti nekome pošalješ pesmu i imaš neki osjećaj da nisu sve pesme za mene, zato sam se ja oslobađam toga. Ako pošalješ nekom kolegi, osnovni red, nije problem, kažeš ne sviđaj mi se ili ovo, ali javiš se. Makar odgovoriš ne bih sada govorim o da, tim. Da, nećemo imena. Dobro, to je česta imena. Situacija, to je česta situacija da ljudi ne odgovore. I da onda čovjek ne zna šta sad... Na prste mogu da nabrojim ljude koji su poput Indire, poput Ćane. Zato što ta pesma, ako nije za tog nekog, naći će za koga jeste. Naravno jeste, ali... Neko vreme protiče, neka, mislim... Neka kolegijalnost i poštovanje bi trebalo da bude ono uzme, kažeš, hvala, brzi, kao znaš, nisam... Jokio, okay, nema nikakvih problema. Ali opet kažem, bude ono, vraćam se na Darija. Pesmu sam nudio tri neke ekipe, da ne govorim. Uh-huh. Jedan od njih je među najvećim imenima. Nije čuo, nije prepoznao. Došla je kome treba.
Pa dobro, znači, namesti se obično. Ali kažem, opet očekuješ, ono, ja bi se... Meni se ljudi javljaju na Facebook, nude mi tekste, ja kažem, ja se lepo popričam sa ljudima. Kažem, e, hvala, ja to sve sam radim. Ja da mu neki proizvodim. Savet. Znaš, da li ni ono kao ćuti ne odgovor. Je, hvala ti, znaš, mnogo mi to znači. To je neki... Neki ono kao... Pa dobro, stvar je opšte kulture, sad kako ko doživljava taj profesionalizam. I nama se to dešava da zovemo u goste, ne zato što baš mi želimo toliko da ih vidimo, nego zbog gledalca, a da ne dobijemo odgovor, ali dobro. Ali ima i finih ljudi sad, da ne bude da mračimo kad je ovaj super mesec. Naravno, pa jeste, pa jeste tako. Kako prognozirate, u stvari šta prognozirate o ovoj trendovskoj muzici sada? Imamo neke... pesmičice, kako kažu, koje treba da traju to leto, pa ćemo od jeseni nešto novo, pa mi to često čujemo ovde, da, ali... Da, da. Snimio sam jednu pesmičicu. Da, ali da, ja zaista... Pesmičicu da bude sad za leto nisam, i onda ovaj, mi to su... Pratim ja sve to i vidim, kritike su tu samo takve. Ja sam to definisao lepo. Svaka generacija ima neko svoje vreme i ima po znakom navoda neku svoju muziku. I to je to što oni rade i neka oni to rade i ja to poštujem. Znači, nemate ništa protiv da kažete, nemam ništa, MC, DJ, kakva je to muzika, protiv. Činjenica je da pesama nema. I onda kad se pojavi prava pesma, ona dobije svoje zasluženo mesto. Evo primjer, Aleksandar Krivić. Pre 3-4 godine ja pratim sve to, mada ne mogu sad sve, okrenuo se više sebi, ali na Facebooku ali se pojavi nešto, čujem ja onako informaciju. Dobro, ono što je hit, to on definitivno dođe do svih. Ja sam sedeo na terasi, u komšiluku se vesele, rođendan, nisam znao da je to ona. Pa prvu pesmu ovo što je snimljeno. Za nas kasno je. Da. I ovaj, vidim tamo, rekao pesma, rekao, koja je ovo pesma? Ja zapamtim to. Ukucam ja. I setim se, deteta bilo je kod mene pre 7-8 godina. Ja sam vodio čak jednu emisiju. Bio sam vaš kolega na Top Music televiziji. Ona je došla, mama je dovela. Nešto je tu bilo amatersko, tako je peo. Rekao, kako ovo dete dobro peva. Rekao, ti ćeš pre ili kasnije da napraviš nešto. I posle, evo, nisam znao. I evo hit. I to još prošlo. Jedan posle toga i zaista znači, lepo to radi to, svoju karijer. Znači, opet ovaj, u svemu tome biser se prepozna. Ali kažem, svako radi svoje... A šta je sem toga potrebno? Biser se prepozna, ali nekad treba vremena, nekad treba ulaganja, nekad... Ima ljudi koji, recimo, fantastično pevaju, imaju sjajne pesme, a nikad ne naprave veliku karijeru. A harizma? To se kaže harizma. Kad to vidiš, se kaže harizma. Kad vidiš nekog ovako, ja kad ga vidim, ja... Imam toliko godina iza ovaj, sebe. Da li svetli ili ne svetli? Da. I tačno imaš, to mi znamo koji radimo, koji, da kažem, po znaku navoda pravimo pesme. Neki od njih neće pesme. Da. To pa bi, ima, ima neće. Takvih. Možda daš nekome, znaš ono, najveći hit. On ga neće prepoznati, odbit će i reći će ovo nije ma ne, za možda će, mene. Možda će i prepoznati. Možda će i snimiti i ništa se neće desiti. Ali postoji nešto, znaš ono, nešto se dogodi. Ne znam šta je to. To je taj detalj, kako kaže jedna tvoja koleginica. Znaš kako ja to znam? To je Božja ruka, ono, Bog spusti ruku, kaže, e, ti ćeš... To je ova čarolija od nas. Ti ćeš da budeš, tako. Sećam se, kad se pojavilo, pratio sam taj prvi nekog serijala Granda. To dete kad se pojavilo, ja sam rekao, ovo dete će da bude velika zvezda. Tanja Savić. Da. I zaista se pokazalo, ona je krenula super i Bog je dao i pesme. Posle se nešto i dešavalo, nadam se da će se... Da će se to sve ispraviti. Da će se vratiti, da ono i to je sasvim, eto, kažem, prepozna se tu, nema neke... Prosto neko se rodi za neke poslove i tu baš nema. U svakom slučaju mi se, znači, vidimo uskoro s novim pesmama. Čim je završim, ja vam se javljam i... Hoćete li da pravite onu cover varijantu uz klavir ili već kako je sad to moderno? Pa vidim da to sad svi ovaj, rade, čak sam razmišljao tome, pošto imam klavijaturu, ovaj, aranžer, pa možda čak i uradim to. Zašto da ne, kao neku najavu? Vidjet ćemo. Videći. Evo, ideje su tu, timski rad je zastupljen, tako da... Hvala na idejama. Dali ste mi još jedan jači ovaj postrek da to bude. Ništa, vidimo se onda uskoro. Hvala puno. Vidimo se, hvala. Čekamo novu pesmu. U kontaktu smo, tako budite da... Budite ljubavi tako nasmijene, lepe, srećne i uživajte u životu. Hvala. A sad slušamo taj veliki hit iz 93. Ako sam dobro zapamtila godinu. Kad je to bilo? Da. Podigla me iz pepela, stereo, slobodno pojačajte, ne probija levi. Tako proklet, juče pijan, danas opet kao.
glame.